Što se tiče rada ministara, ja sam pre svega svoju ocenu izneo imajući u vidu njihovu reakciju na izveštaj državnog revizora, braneći integritet državnog revizora, kao i svih ostalih nezavisnih institucija. Na taj način gradimo pravnu državu i građansko društvo i niko nema pravo da se sa omalovažavanjem ili sa nedovoljnom pažnjom odnosi prema izveštajima nezavisnih institucija. Premijer Cvetković je tu da oceni kvalitet rada ministara i ministarstava imajući u vidu njegove ustavne nadležnosti, ali kao i predsednik Demokratske stranke, ključnog koalicionog činioca postojeće vlade Republike Srbije, ja sam uvek spreman da obezbedim da Demokratska stranka glasa onako kako premijer Cvetković očekuje. Imam izuzetnu saradnju sa premijerom Cvetkovićem, imam maksimalno poverenje u njegov rad i on je takođe čovek demokratskih nadzora i daje uvek šansu ministrima da rade i više i bolje i u tom kontekstu vidim i njegovu izjavu, što znači da će i u budućnosti svaki ministar biti pod kontrolom rada premijera srpske vlade, imajući u vidu Ustav i zakone Republike Srbije.